Dragi naši, dobro jutro. Dobro jutro. Eto, idemo vidjeti što je sa porodinim Gordanom, znači financijske stvari od HZZO-a. I to, evo sad ću vam reći, točno je sad 7.54. Eto, današnji plan je sljedeći. Idemo prvo u Klovićevu, vidjeti što se zbiva. Jer je i sustav, navodno da pričaju da je pao sustav, da nešto renoviraju na sustavu. Je li je to povezano s tim ili mi još neke trebamo dopuniti i to sve. Ja, onda idemo prema Kvatriću, prema Zagrebačkoj banci. Vidjeli smo da imaju nekakve nove štedne pakete, da ne moramo stalno gledati preko interneta, da imaju se to šta isplati i kako i... Eto, dragi naši, treći pokušaj, nije nam ovaj video danas uspješnica. Eto, da ponovimo sve što planiramo. Prvi plan je da idemo u Klovićevu. Idemo vidjeti što se tiče rodinne naknade, odnosno sad ovog porodinog do godine dana života djeteta. Da to radi pada sustava njihovog što ste jučer mogli čuti ili je to nešto drugo zakazalo pa neće ili je sve u redu pa samo čekaju ili je samo 20. je možda isplata. Vidjet ćemo sad dok dođemo. Čekaj da napravim koju fotku. Kada ti tak juriš, kam juriš, kaj ti je? Trebaš na toalet? Ne. Vidjet ćemo, možda da. Samo drugi dan isplate imaju pa onda da. Ćemo vidjeti šta je. Eto. I druga stvar koju ćemo otići, idemo stvar neke stvari riješiti u banku, da ne dolaze Gordan i bez veze poštom nekakve uplate i to, nek da dođe mailom, tako da nam je to banka u svojoj ruci, vidjeti nekakve pakete, imaju nove štedne, pa da vidimo kako one funkcioniraju i sve. I druga stvar, šta reći, a druga stvar naravno opet nas je ona gospođa o kojoj smo imali čast pričat maltretirala, ja sam u ovaj put skreco, mislim da više zvat neće. Mislim i moram demantirati jednu našu našu pratiteljicu, nećemo imenovati. Ne da žena ima svojih problema, nego eto, ona je takve prirode i ona je prokužila neke stvari kod Gordane, dok ja Gordanu nisam preuzo, zapravo dok nismo zajedno počeli živjeti i raditi na obitelji i sve, ona je nju maltretirala u nekim stvarima maltretirala i jednostavno nije bilo tome kraja. Jednostavno je tako kak je i hoćemo je praviti kruh pa kroz Jordanovastić. To možemo. Tako da jednostavno mislim sve ok, sve u redu. U prvim stvarima mi je pala to sam zaboravio reći u kameru, a sad ću reći, znam da je to starijeg tipa. Znači, to je bila jedna večer kod nas obiteljska. Mama je napravila finu večeru za mene i Gordanu, kao dobrodošlica Gordani i ulazak u našu obitelj. I ta žena nam je praktički to večer pokvarila, da je nazvala Gordanu i da je nju maltretirala, da se je Gordana pokvarila. Eto, hoćeš ti ili ću ja? Da, ja sam rekla da sam sa... Za tad još dečkom. Kaže, ona pita, a šta ti se na njemu sviđa? Da. Tako sad... Otkud je, šta je dobro, okej, to je u redu da je pitanje postavila, ali nije u redu, ono, kaj se na tebi na njemu sviđa. Mislim, mene moja majka koja me je rodila nije pitala nikad šta se na kojoj djevojci meni sviđa. Nego je bila sretna da ja budem sretna. A eto, nije,
sadašnje vede nisu uspjele, ova je, hvala Bogu, uspjela. I eto, Goga će za koju godinu biti i promijeniti prezime, imat će samo moje prezime, mali već ima. I kažem, najvjerojatnije ćemo se možda sortirati kod mame i mene u stan, tako da i njima bliže, da ne moramo stalno biti posebni za grad i nešto. Tako da, ono, mislim, ne znam. Mislim da bi trebala crkva i župnik u Svjetim Jeronima malo poraditi na tome ko se kako ponaša. Znam da ne može svećenik ulaziti u tuđe živote, ali neke stvari je to tako. Znači, svaki župnik Caritas u gradu Zagrebu je da pomaže ljudima, ne da ulazi u tuđe živote i da vodi brigu o ne znam. Znači, župnik Caritas je tu da pomogne ljudima koji nemaju sredstava za preživljavanje, da im se pomogne u hrani i u nečemu. Tu je župnik Caritas. A da život privatnih, znači, korisnika ostane samim korisnicima, da vode svoj život na svoj način. Znači, tu govorim sad i na temu obitelji. Svi možemo jedan drugom pomoći. Nebitno ko je, jer ujina, ujak, sestrična, nečak, bratić, nebitno. Znači, tu su samo da pomogu, ako uvide stvari da mogu pomoći, a ne da se petljaju. Znači, ta je osoba punoljetna i ona sama zna odlučiti šta je dobro, a šta nije. Eto. Tako, uglavnom, evo, mi smo sad došli opet do... Ne idemo tu tako, da. Ravno idemo, da. Jedanica, pa preko jedanica do... Da, pa ćemo malo se prošetati, otići do banke, to kaj trebamo. I to je to, znači, idemo obaviti ovo u Polićevo što moramo, da. Što nam je hitnije nego banka. Tako je. I onda ćemo ići u banku. To vidiš što mogu to... Čuj, pa ne moramo mi ići banku, evo, tiši. Ajde, uzmi broj, pa možda ćemo izdoći na red. Ajde. Eto. E, bar tako. Pa uzmi broj, uđi u banku i... Eto, došla je banka pred tebe. Šta drugo reći? Eto, ljudeki... Da, mi se zezamo na način promjera. To je objepljen reklamu Zagrebačke banke. Da, i Visa karticom. Eto. I tako. Eto, šta drugo reći, ljudi, nemojte misliti da sam negativan ili nešto, ali... Ali to je tako, hej, dobro. Da, više nećemo. Okay. Sad više nećemo šuti, sad ono, šta nas muči, tu je kamera. Sad je sama rekla da više neće zvati. Da. Vjerojatno je popisala i broj. Neka je. Jer ne trebaju nam ljudi koji kažem, će nam... Kažem, vjerujete, neću još 100%. Ali ljube, ali nama ne trebaju ljudi koji nam stvaraju nervozu. Znam, znam. Ja želim, ja sam u stilu kanala, želim biti pozitivan. I želim, mene je Ivan promijenio ono iz temelja. Ja onaj dan kad sam bio kod tebe na porodu, kad sam... Bio sam vesel da mogu na takvom nečemu prisustvovati. Malo me bilo strah da li će me ipak ono, kako su rekli da može biti pratnja, da li će me onaj, oni htjeti uzeti, da se to budem iskren. Ali kad je ona rekao, kad su doktorice i onaj primalje se složile da idem do kraja, ali ja sam bio prevesel. I niš mi u tim momentima nije bilo teško. Vidjela sam samo koliko sam puta skako kod tebe i gdje sam ti stavljao ruke. Samo da se smiješ. Jest, prolazilo mi je kroz glavu da mališa bude okej i da samo taj dio preživi i da bude živ. I to sve, to mi je bilo najviše. A sad kak je doma i sve, ja uživam. Tako lijepo, napredo je, uživam oba dvoje. Da. I ja sam mislila da će ga to... Pokoleba, da. Pokoleba, da, kak je teško. Aha, bilo je dosta teški porod, to moram reći. Ja sam mislila da će ga to pokolebati, da neće htjeti ovoga, ni papati, ni ništa. Istina. Kako je u bolnici izgubio je bio.
ono što sad je super, da. Što je dobio kilažu prije poroda. Dobro, to kažu da je normalno da dijete izgubi, pa poslije nadoknadi još i duplo. Da. Evo, on je nadoknadio, skoro 4 kile ima. I tako. Jedna suša da nam veli da ne treba budovica. Jeste. Da je on budi svako jutro u 6. Eto. Budi on nas i u 2. Da. Tako. Pa mališa, a što moraš mu tolerirati? Tata je uvijek uz njega, vidjet ćete, snimit ćemo jedan dan, cijeli dan, znači... Tata i mamu, samo mama... Vidjet ćete cijeli naš dan, snimit ćemo, imamo u planu, ili ako ne ovaj tjedan za vikend ćemo snimit, znači... Kamera će krenuti sa snimanjem od 7 do nekih 4-5 sati popodne i to ćemo vam sve snimi da vidite naš boravak s njime. Malo će mama snimat, malo ću ja, malo će stativi snimat i eto, radit ćemo na tome da taj video što prije izađu nam da vi vidite naš boravak sa sinom. I tako da... Jedan dan sa sinom. Da, jedan. Što se sad vidio. Da. Tako da. Da vidite šta radimo. Da. Dobro, dok ga dojim i dok ga hranim. Da, to... A da, bi da ga hranim na Božiću, to možemo. Možemo, da, ali možeš i da ga prosplatiš, samo malo zamutiš sliku tamo da mu se ne vide određeni dijelovi i to ti to. Uvijek možeš neku sliku naći nabaciti preko tih dijelova. Da. I to je to, eto. Mi smo sad pred Jordanovcem, javit ćemo vam se pred samom Plovićem i onda dalje nastavljamo. Sa čime je bolje? Dalje nastavljamo sa bankom. A dobro, kaj je u Glavićevoj banka? Ne, na kraju u Glavićevoj je ovo, pošto idemo mi za tu nakladu. Eto nam, možeš uzeti kruh od iz kamiona, evo. Klara je tu pored nas. Počela sam mucati. Mucati? I dobro, i... Klupati si počela. I onda idemo... Kaj si postala mačka? Nisam rekla mjau, nego au. Au, kaj si postala pas? Pas. Ne, nek se krivo stala. Onda da bolimo. Da. Ovaj... I tako. Eto, ljudeki... Mi se vidimo u nastavku. Da, mi se vidimo u nastavku i vi javimo vam se pred Plovićevom. Eto nas natrag, kao što smo rekli, evo ponovno se javljamo. Sad ćete još malo iz ovog automobila auta vidjeti. Da, evo da mi ćemo pred klopu, sliku. Sad smo krenuli sliku i približavamo se, evo ide teta hitna. Da. Nadamo se da nije niko od pacijenata unutra. Evo sad ćete vidjeti Plovićevu, približavamo se sa desne strane. Evo, da. U ovu zgradu, koliko se vidi, tu ćemo ući, napravit ćemo jednu sliku. Tudi ovo drvo, to vidite, ovo tu. Okay. Da, i evo. To. Šta drugo reći, ljude, idemo unutra, vidjeti šta se dešava i kako bi rekli svi naši u gradu Zagrebu, tako nam Bog pomogao. Da. I javimo se kad izađemo. Kad izađemo, tako je. Pozdrav. Evo, dragi naši, malo na sunce ubija, jer smo u smjeru sunca. Eto, bili smo unutra, pričekali smo nekih 15 minuta, odmah smo bili na šalteru. Ženska je pogledala papire, sve u redu, pitala nas je, trebali smo, samo smo zaboravili rodni list djeteta, ali dobro, pregledali su nam ovaj put kroz prste. Pitali su nas za poticaj, to smo riješili, riješili smo u matičnom uredu što treba. Oko mališe, to kad dođe onda ćemo imati svega. Sljedeći mjesec, da. Normalno ono što sam rekla, da ne znam šta ću, da ću primiti, to sljedeći mjesec, to sam se i ja nadala, ali ipak sam se malo u pozadini nadala da ću možda nešto započiti. A dobro, evo dobro, kad dođe budemo vidjeli koliko će biti, pa ćemo... Ali da nam da smo podnijeli to u roku,
tak je rekao gospođa na šalteru. Znači idući mjesec će dobiti valjda ponovo do ostatke i tog svega, tako da eto vidjet ćemo stvari kako budu bile i to je to. Da. Eto. Eto, to bi bilo to ukratko što smo obavili, a sad idemo prema Zagrebačkoj banci, prema Kvatriću. Prema Kvatriću idemo se malo prošetat, malo živom u lijepom danu i vraćamo se našem mališi da ne bude dugo sam sa bakom. Ja znam da će htjeti tatu i tatu maziti i pazit. I jučer je popodne sa Tajom pajkio. Da. Jedino, eto, još jedna informacija koju smo zaboravili, jučer je bilo jako veliko nevrijeme u Zagrebu, rušilo je sve i svašta, imali se brecnio kad je jako zagrmilo, ali dobro, tata je bio spreman i čekao je njegovu reakciju, a u slučaju da se ne bi uplašio, malo je zaplako kad je zagrmilo jako. Ali znate, tata je tu i odmah ga je uzeo sebi, smirivo ga. Nakon nekih 10 minuta on se je smirio i sve je dalje nastavljeno. I onda nas usred noći jesmo kinderbice. Da. I usred noći nam je donja podnica se odkačila od kreveta, mislim nekvalitetno i tog svega, ali bože moj. Ali zato je tu tata i tata popravio i kinder. I baka uskočila pomoć. Da. I riješili smo veliki problem. Ali sad ćemo vidjeti šta će naši upravljivači prometa reći, ali smijemo reći ili ne. Da vidimo na koju stranu mi idemo. Aha, idemo ovdje. Ideš na moju. Eto, izgubio sam suprugu. Nisam, stvarno. Eto ga. Skrivam se iza tebe. Pa skrivam se, da. I eto ga, mi idemo sada do Kvatrića, do banke, možda ćemo tamo napraviti neku fotku ili se ukratko javiti. E onda ćemo vidjeti hoće li Draga ići doma ili ćemo se možda malo mi prošetati. A vidjet ćemo, možda najbolje bi bilo da zbog malog idemo čim prije. Dobro, ali jel mi imamo kaj u gradu da obavimo? Ja mislim da sad nemamo ništa obavljati u gradu. Josipe, ja dobro. Ovoga. Trebali, osim ovog što smo trebali. Da, trebali bi jedino nešto kupiti za papicu. Da. Da, i to je to. Ljudeki dragi, mi se vidimo. Mi se vidimo, da. Tako da, eto. Mi se vidimo i čim vidimo. Vidimo se, da. Eto nas, dragi naši, ispred Zagrebačke banke. Ne vidi se broj koji čekamo. Ne vidi se broj. 3/7 nam treba. Čekamo vani, ali unutra je dosta zagušljivo. Da. I evo. U međuvremenu smo, kad smo došli na Kvatrić, Gogica je u novim sandalama. Da. Vidjet ćete slikicu u videu. Bili smo u Borovu tražiti Gogi nove sandalice. Dragi kupio je svoje supruzi, da lijepo bude lijepa, zgodna i sve, eto sad čekamo da riješimo u banci, idemo u shopping neke i si uzeti kupi za danas i sutra za skuhati. I za skuhati idemo našem mališu. A i pa imamo one mahune što je to jedna od onih. Pa ne imate dobro. Pa mislim možemo nešto sad, za sad na brzinu da pojedemo još do kuće jer ja, meni je želodac se skupio. Kaj? Dobro, ali kaj ćemo, moramo se neke uzeti. Moramo za sud, da, uzet ćemo nešto malo. Da. Ne baš previše, ali dobro, toliko da imamo ništa za ovih, lagano nešto, nećemo sad opet... Previše, a opet da. I tako, i onda se vraćamo do Meka i druženje s našim mališom. Da. Onda baka odlazi se odmorit. I dolazi opet na večer. Dolazi na večer, da. Da. A ja sad najavljujem, u petak idemo frizeru. I to ćete isto vidjeti video. Tako je. Da. Eto ljude kim... A sad vidite kako me vjetar lijepo pročešljao. Baš se lijepo. Pravi DJ. Da. Tako, a mi se... Da, vidimo se. Da, vidimo se. Pozdrav. Pozdrav. Eto dragi naši, kao što ste vidjeli i prethodni video da smo stojali pred Zagrebačkom,
Naravno, ušli smo unutra i još smo sačekali par minuta i riješili smo sve. Sad ćemo vidjeti će li dolaziti od naknadama računa ili ne. Ako ne, sve u redu, ako ne, onda ćemo uzeti tu potvrdu. Da je to ono što moraju zakonski slati papirati. Da. A mi idemo sad pomalo prema Domeka radi naših Sinčića, ne znam jel plaće ili ne, idemo u koncu obaviti kupnju i... Da danas i sutra da imamo nešto, a imamo i neke mahune. Da, mama je bila to donijela jučer, ali nismo jeli jer je bilo užasno vruće, da opet se ne bi mi grijali, ne spavali i tako. Eto ljudeki, šta drugo reći? Kad vlog zatvaramo, poslije Konzuma. Da. Dobro, eto. Čuli ste sve, sad idemo pod pothodnik. Idemo do Konzuma, zapravo možemo tu kroz tramvajsku stanicu i to je to. Da. A mi se ljudi vidimo. Čujemo i vidimo, da. Eto, dragi naši, mi smo gotovi. Kupili smo sve. Kupili smo sve, evo vidite, kod mene i Gordane. Evo, veliki šoping napravljen. Da. I, eto. I evo idemo polako prema doma. Da, idemo sad. Ili ćemo ići pješice do Bukovačke ili tramvajem, vidjet ćemo. Pa na naš prvi autobus koji ide. I Domeka i... Da. To postrenimo kad se ukupili. Da, i eto. Idemo onda doručkovati, jer sam tako. Da, onda idemo doručkovati i idemo se primiti roditeljske dužnosti. Da. Beba zove. Eto, moja draga Vuča pogasu, ne znam. Hvala joj je. Ne znam. Da. Eto, drago nam je da ste nas pratili u ovom videu, a mi se vidimo u idućem videu. Video, dotačerajte, lajkajte, dijelite, preporučite i tako dalje. Da. I veselimo se. Da, i veselimo se vašim novim komentarima. Da. A do tada vas pozdravlja vaš eko obitelj. Vaša eko obitelj. Eto, dragi naši, dobrodošli u eko obitelj. Obitelj. Evo našeg Sinčića malog s nama. Sad u ovom kratkom šortu i evo, mala mi je nahranjen, posvučen, sve što ide, da beba bude sretna i vesela. Tako je, i s nama je od danas na kanalu, još će biti starih videa, ali nema veze, ali novi videi idu van sa ovim tu predivnim. Danas je 9.6. Datom govorim, da se znam kad je mali. Da, da, čekaj, 8, 7 je bilo, da, 9. Danas je 9.6. i od 9.7. i od danas mali s nama je. Pozdrav. Pozdrav.